Pirot je jedan od tri grada u kojima BalkanBet realizuje kampanju za srećna lica i puno petica. Predstavnicima grada uručeni su paketi školskog pribora i opreme koji su namenjeni deci bez roditeljskog staranja i deci iz socijalno ugroženih porodica. Regionalni direktor kompanije BalkanBet kaže da je ovo samo jedna u nizu akcija koje organizuju u sredini u kojoj rade. U akciji su učestvovali svi naši zaposleni, a donaciju ćemo pored Pirota uručiti u Rumi i u Beogradu. Ponosan sam što radim u ovoj kompaniji, gde su svi zaposleni, gde imaju izražen osjećaj za filantropiju i za humanost. Ovo je prva akcija ovog tipa, sigurno ne i poslednja, i ostalo samo da se zahvalim lokalnoj samoupravi i Centru za socijalni rad zbog nesebične pomoći u realizaciji ove akcije. Ova vredna pomoć uručena je Centru za socijalni rad koji će podeliti deci bez roditeljskog staranja pod starateljstvom u Pirotu. Pirot je dobio 21 paket, od kojih je 13 paketa namenjeno deci bez roditeljskog staranja pod starateljstvom i 8 pirotskim školama koje će školski pribor i opremu podeliti deci iz socijalno ugroženih porodica. Kada neko misli o onima koji nemaju, to je izuzetno bitno, izuzetno važno za sve nas. Mi smo ovu komponentu humanosti malo možda negde izgubili, ali evo, ova akcija nam govori da ćemo očigledno da se vratimo na pravi put i dalje postičemo da svi mi budemo neko od pomoći onome kome ta pomoć je potrebna. Mi smo lokalna samouprava koja brine o svojoj deci Pirota kroz različite programe i mere koje sprovodimo, ali je svaka pomoć humanih ljudi dobrodošla, rekao je na svečanosti u gradskoj upravi gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ovo će biti školski pribor koji je namenjen deci bez roditeljskog staranja, bez obzira na uzrast. I ja im želim zaista i puno osmeha i puno petica i želim da ovaj primer BalkanBeta bude dobar primer i za ostale donatore, za ostale javna preduzeća, za ostale firme i građane koji mogu da se priključe ovoj akciji i da zajednički, svi zajednički, dakle, što je moguće više, poboljšavamo kvalitet života naše dece. Gradonačelnik je ovo prilikom najavio da će svim đacima, prvacima za polazak u školu grad Pirot uručiti pakete školskog pribora.